Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo čokoladne keksiće. Pre nego što počnemo sa pravljenjem, iseckamo na sitne kockice 150 g čokolade za mešanje. U 200 g brašna stavimo pola praška za pecivo, malo soli, pa promešamo. U vanglicu sipamo pola razmekšanog margarina, odnosno 125 g. Zatim 100 g šećera, jednu kesicu vanilinog šećera i mutimo dok ne bude penasto. Dodamo jedno jaje i dalje mutimo. Sada postepeno dodajemo brašno i mutimo varjač. Pred kraj dodamo 100 g iseckane čokolade i ostatak brašna i dobro izmešamo. Ostavimo u zamrzivač na 15 minuta da se ohladi. Može i u frižider, ali treba oko sat vremena. Kada se stegne, uzimamo kašičicom po malo smese. Napravimo kuglicu, pa malo spljeskamo i stavimo u pleh na papir za pečenje. Napravimo razmak između keksića pošto se malo razliju. Na svaki stavimo još malo čokolade i pritisnemo. Od ove smese ispadne 20 keksića. Stavimo u zagrejanu rernu i pečemo oko 15 minuta na 180 stepeni. Kada se keksići ispeku, ostavimo ih u plehu da se ohlade, pa tek onda izvadimo na tacu. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!